projekat prekogranične saradnje u kome učestvuju pojedine biblioteke iz Hrvatske i Srbije, a koji nosi naziv Biblioteke za novo doba, trebalo bi zvanično da bude okončan do 31. oktobra. U Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević privode kraju kurseve i polako sumiraju utiske. O završetku projekta govori direktor Vesna Stepanović. U završnoj fazi je obuka za mlade nezaposlene. Imamo još jednu vanrednu grupu penzionera koja je zainteresovana za obuku za kompjutere i finalno takmičenje srebrnih surfera. Ja moram da kažem da je iskustvo koje je biblioteka stekla učestvujući u ovom projektu neprocenjivo, vrlo nam je dragoceno. Dragocena je korist i neka opšta i konkretno materijalna korist koju je biblioteka iz svega toga dobila. Biblioteka je dobila opremu neophodnu kako za svakodnevni rad, tako i za realizaciju kurseva i drugih budućih projekata, ali i značajno iskustvo. Jedan vid sopstvene promocije koje je ustanova doživjela u lokalnoj zajednici i šire, moram da kažem, je svakako prisutna. Nametnuli smo se kao jedno mesto gde mogu da se dešavaju i drugačije stvari od onih koje su do sad ovde bile uobičajene, a koje se naravno i dalje ovde događaju. Znači, ta obuka koju smo mi sprovodili za starije osobe, invalidne osobe i odnosno osobe sa posebnim potrebama i mlađe nezaposlene je vrlo velikom korišću urodila za polaznike konkretno, za nas svakako, jer smo prosto dokazali da imamo i tehničke i kadrovske potencijale da to sprovodimo. Inače, pored Inđijske i Srbije u projektu učestvuju i biblioteke iz Bačke Palanke i Kule, a iz Hrvatske je 5 biblioteka, i to iz Vukovara, Vinkovaca, Iloka, Županje i Drenovaca. Projekat finansira Evropska unija, a ograničen je na trajanje od godinu dana.